смотрю. Я чудо ты. Мати се твоим татом, пусти иди она, шла. Что се нас тиче, сина не мора ни да нам се врати. Немој ти се ћема да плачеш. А когда да ћу се срећа, мора да ти краве назеле. Нећемо се срећа помирити, сунце моја. Само ти поздрави твоје мамице, она мисли да мени може неко не ћера и нас. Сунце моје, брато, брато, мами, тати, здивац. Здрасте. Nisi našta nikako dečka si nosića. Šta mi je izbego za glavu? Baš sam očekivao da ćeš na kuću da vas neko. Ne da to je ga tato pozna. Dođe mi zagreš, da ćemo. Skloni mi se. Dođe mi zagreš, prijatelj sam. Očinski, ne da. Očinski, nisam ti više tata. Hvala Bogu da smo se razvali. Skloni se, ajde. Dobre, ajde. Pusti da ćeš uvijek. Pešćeš. Da, ne, kaže ona meni, kaže maturi da ja ne mislim na nju, da ona laže, nego da je Takinju lagao. Jer ako to ustaneš i kažeš, matura, to što ti je Taki rekao, to lagao te, nemaš, nije što vam. Kaže on, neću mi šli suprat kada su ušli na tu manje, pa mi pokazuju brkavicu, neku koju su uzeli. On je nam ispričao celu priču, pa onda, ja kažem, pokazao nam sliku, pa mi onda još pokazivao neke slike, pa mi pokazivao slike s njegovog rođendana, pa mi rekao kako se zove u fazonu da on neće, da već se on zaljubljuje, a da sebi ne sme to da dozvoli jer je mlađa od Maje. Da mora da prekine to. Majke mi, što bi te lagala, brate moj? A nema šazora, nema razloga. Mislim, mene boli kurac, ja sam to ispričala prvi dan, ja ne bi ni pominjala da sad nije to bilo. Ja ti ako uvezuješ razgovor gdje ona rekla, savjetovala se njena mama sa njim. Onda on je dovezao i one pare što su bile pokazivane. To je bilo, nama su neke pare koje on motao, gde su to slikali, da li ispred, to zna Sneža, Sneža je to pominjala. Jer nama su tad došli da oduzmo telefone u, kako zove ono? Ma tako je on što slika neke pare, on stavno neke pare motao. E da, e sad ja nisam videla i to nemam pojma da li je tačno što je izašlo u novinama da su se ona i Taki poljubili što Sneža tvrdi, ja to nisam videla jer su oni već krenuli po sobom. Pa ako je to bilo ovde, to nije. Ne vero, ja sam, ako se to nije bilo. Jer ja sam... Da nije, to je samo ono... Da, ja sam malo te ne do kraja video, vidim. Pa vikend pre toga, matura, kad je ona pila, ona je popizdala što sam stavila bebici ruku na ramu. Da. Brate, gde ja? Ja sam ti operacija triumf za te stvari. Bebica je kaže, brate, si ti normalno ga popila i onda izdubo... Ona kad popi, ona ti na sve ljubomoriš. Na rulet 100! Ja sam stao na rulet 100 da pitam za mene, kaže što si stao za rulet 100. Mislim, bez veze se... Dajemo tu, brate, ja neću više, ja ti tečem reći, neću više reći. Nema. Ja volim da čujem tvoj komentar. Znaš, mene zanima par komentara ovdje, ne zanima me ovdje što će budu lepo. Ja druga da komentarišem, volim da budu. Ali kako se zove, budu lašte, a onda se pobjela kaže. Jesu ti maludili šta? Čovječerik, ovdje se svako bori za sebe, što neće da iskoristi kad je tamo, razumeš? E, kaže, ja ću namjerno da se posjeća da viš kada će... Ja rekao, ako nisi u pravo, ja ću kažem si u pravo. Ako si u pravo, ću kažem si u pravo. Ali vidiš što je fora. Ja sam to pričala sa Nitom. Znaš da ja nisam ni namazala noge, ni uradila pedikir, meni je ostalo samo na dva palica da mi to, ja sam 10 minuta držala noge u vodi, znači ni 20 minuta. Ne može, brate, ako nisi odabrani, drugo niko neće da da termin. Pa normalno. Ja sam normalno, se inspirirala pa ja to znam. I uradila dva noge. Ja to znam. Znaš. Samo se malo. Ne znaš. Ajde, šut pi kako te trener naučio.